pseća hrana, da li se šalite? Kako smešno! I ja veoma volim ove žele bombone, zato ću vrlo rado ukrasiti njima tortu. Tako je? O, da, izgleda mnogo lepo. A zatim ću uzeti ovaj kiseli gel. Ajuj, kako je kiselo, ali mi se ipak sviđa. Sad ću nacrtati nešto odozgo. Eto, a sad ću uzeti najkiseliji bombon na svetu. U stvari, znate šta? Imam bolju ideju. Što ona radi, ne razumem. Ja sam napravila od bombona mrvice. Hoću da ih sipam na moju tortu. Da, tako je mnogo bolje. Pogledaj, Mike. Cool, svaka čast. Da. A sada najlepši deo, degustacija. O, to je tako kiselo i tako slatko istovremeno. Sviđa mi se. Hej, daj meni da probam, molim te. Naravno, izvoli. Jesi stvarno poverovao? Ti imaš svoju tortu, ajde jedi. Užas, zar stvarno moram da stavljam pseću hranu na tortu? Jao, ona izgleda odvratno. Da, još i smrdi. Tako je, dobro, sad ću probati malo. Hej, to nije fair. Ti jedeš samo tortu, probaj hranu. Ti si tako bezobrazna, Julie. Odvratno. O, ko je to? Zdravo, mali. Vidim da ti se sviđa hrana, jeli? Hoćeš da ti dam svu ovu tortu? Jedi na zdravlje. Mike, to nije fair. Okay. Nikakvih kuca. Ove torte moramo jesti sami. I meni to odlično ide. Joj, iako je to mnogo kiselo, utrnulo mi lice. O, Julie se ukočila. To znači da mogu nastaviti da hranim psa. Brr. A šta je to, Mike? Jesam ti rekla već? Ali vidi ga, kako da ga ne nahranim? Da, upravo si, previše je sladak. Ne možemo ga odbiti. You ready? 3, 2, 1. Pa šta je to? Hajde još jednom. 3, 2, 1. O, vidi, kod mene ukusno i mirisno voće. Cool. A meni se posrećilo mnogo manje. Ovaj luk je prosto užasan. Fuj. Diši, Julie, sve u redu. Dođi sebi. Da, hvala, Mike. Hoćeš luka? Naravno da ne. Hajde, stavljaj ga na svoju tortu. Dobro. O, smislila sam nešto. Sad čekaj malo. Aha. Mike, kako ti se sviđa moja roza od luka, jeli? O, to je veoma lepo. Svaka čast. Da, samo što uopšte ne miriše kao cvet. O, a od belog luka mogu napraviti lepe latice. A samo ga treba očistiti od ljuske. Odlično. O, ispalo je prelepo. Prava letnja torta. Super, prijatno. A sada jedi. Ja uopšte ne želim da jedem ovu tortu. O, vraća mi se od jednog mirisa. Jao, i oči mi suze. Strašno. Ovo je najgora muka na svetu. Ne plači, jadna. Ja sam sa tobom. Ne mogu više. Eto, uzmi, obriši suze. Hvala. Hajde, sada ti. Dakle, smislio sam nešto. Sad ću ukrasiti tortu voćem i uradit ću sve tako kako me je učio moj majstor. O da, to su bili cool časovi koje nikada neću zaboraviti. Julie, pripremi se da vidiš show. Thank you very much. Dakle, spreman sam. I ja! Da, to je bilo fantastično, jel da? Završio sam! Wow, bravo, Mike. Svaka čast. Hvala! To je prelepo! O da! Šta je? Hoćeš i ti da probaš? Dobro, hajde, posluži se! O,
Baš ti hvala. Super. Da. O ne, ja sam dobio ljut wasabi. A ja imam moje omiljene čokoladice. To. Mogu li ja biti prva? Molim te. Super. Prvo hoću da probam malo Nutelle. Prelepo. Trenutak. Imam odličnu ideju kako da ukrasimo tortu. A zato ću uzeti lopaticu i valjak. Da, ja sam kao pravi građevinar. Uz pomoć lopatice ću namazati svu čokoladu. A zatim ću preći valjkom. Odlično, ali to još nije sve. Trebaju mi ove čokoladice. Da, moram nešto izmeriti. Kako je sve ozbiljno. Nego šta si mislio? To je to. Mogu staviti ove čokoladice u krug. Wow, super. Hajde sad ti. Da, znam. Dakle, treba razmazati wasabi po torti kao Julie. Julie, mogu li pozajmiti tvoju lopaticu? Na njoj je ostala Nutella, super. Hvala, Julie. Eto, završio sam. Izvoli, Julie, hvala. Ajoj, ne treba mi to. Bolje da probam ovu prelepu tortu sa bananom i čokoladom. To je savršena kombinacija. Oduševljena sam. Prelepo. Što me gledaš? Mike, sad je tvoj red. O ne, iskreno, ja ne želim da probam to. Ne mogu više, nećeš me nagovoriti. Julie, šta radiš? Ajoj, baš si bezobrazna. Eto ti. Šta? Bitka hranom? Dobro, kako god. Eto ti, eto. Prestani. To je bilo smešno. Da, slažem se. Šta? Mamice, to su ljute papričice. O ne. Kod mene su želeoči, cool. Vrlo rado ću ih staviti na tortu. Izvini, Julie, ali ova torta će biti dovoljno samo za mene. Ekstra. Hej, ja sve vidim, lopužo. Dakle, sad ću probati. Prelepo. Hoću ja. Rekao sam ne može. Dobro. Najbolja torta na svetu. Mike, daj mi, molim te. Ne čujem te i ne vidim. Sam ću sve pojesti. Najbolja kombinacija na svetu. Poješću sve do kraja. Najeo sam se. Julie, sad ti. Jao, dobro. Uopšte ne želim da stavljam paprike na tortu, ali znam da nemam izbora. Dobro, uradit ću to barem lepo. Iseći ću paprike sitno i staviti sa strana ovako. Da, Mike, vidi. Super. A sada probaj, prijatno. Jao, mamice, jako se plašim da je probam. Ajoj. Znaš šta? To nije loše. Meni se čak i sviđa. Da. Ozbiljno? Ili ne? Ajoj. Postalo mi je jako vruće. U pomoć. Kakav užas. Sad ću te spasiti. Izvoli. Kakvo olakšanje. Hvala, Mike. Super mi je. Uberimo to. Kakve lepe torte. Spremna sam da odaberem ukras za svoju. Wow, gumene crve. Super. Mila, vidi koliko ih ima. Sad je tvoj red da okreneš krug. Mislim da će dobiti nešto ružno. Znala sam. Pravi crvi. Odvratno. Uj, kako su strašni. Ne mogu to staviti na svoju tortu. Nema šta da se radi. Htjela ili ne, moraš. Zatvorit ću oči da ne vidim ovo. Mamice, kreću se. To je tako užasno.
Zašto tako malo? Treba staviti još. Nisam mislila da si tako žestoka, Kate. Mislila sam da si moja prijateljica. Znam da to nije baš prijatno, ali ja nisam kriva za to. Takva su pravila. Ne želim to stavljati u usta. Crve će se pomerati. To sigurno neću preživjeti. Odvratno. Treba odmah da pojedem tortu bez svega. Uj, svejedno je gadno. Torta je upila ukus crva. O ne, izgleda da mi nešto puzi po licu. Ne. Opet crvi. Kako su mi dosadili? Čak i u kosu su ušli. Kada će se sve ovo završiti? Možeš li da paziš? Jedan crv je upravo proleteo pored mog nosa. Dobro što si sve pojela i ostali su samo moje gumene crve. To je najbolji ukras. Sigurno sam da će ne samo ukrasiti moju tortu, već i učiniti je ukusniju. Vidi kako je divna. Izgleda zaista nevjerovatno. A kako je ukusno, nemaš pojma. Spremna sam da pojedem celu tortu odjednom. Ovo je ekstra kombinacija. Kate, mogla bi da me častiš? Daj mi bar jedno pače. Molim te. Šta to pričaš? Nemoj se ni nadati. Nisam očekivala drugi odgovor. Nema veze. Naučit ću te ja pameti. Je li to napad? Branit ću svoju tortu. Vidjet ćemo ko će biti jači. Brani se. Ti se brani. Umem da napadam. Kakav udarac. Dobra si. Za tortu sam spremna da uradim sve. Jao, izgubila sam. Neću moći da probam tortu. Sjetit ću ti se toga. Smislila sam novi plan. Šta to radiš, Mila? Sad je sva torta sigurno tvoja. Odlično. Prljava si. Ponovo sam spremna da prvo okrenem krug. Jao, oduvat će me. Kakav jak vetar. O ne, nema šanse. To su čili papričice. Konačno si dobila nešto gadno. Da vidim kako ćeš se snaći. Sigurna sam da je ovaj put sreće na mojoj strani. Dobila si gumene oči? To nije fair. Zašto? Sve je fair. Tako je odlučila sudbina. Pogledaj kako lepo moje oči izgledaju na tortici. O Bože, to je najbolja kombinacija ukusa. Pamtit ću ovu tortu za uvek. Hoću i ja da je probam. Šta još? Ti me nisi častila, neću ni ja. Luda si, za malo me nisi povredila. Ali sad sigurno nećeš prilaziti mojoj torti. Šta će mi ova viljuška? Ješću rukama, tako je ukusnije. Tako mogu staviti više u usta. Mogu zamisliti kako je to ukusno. Blago tebi. Upravo si, ali postoji jedan minus. Torta se prebrzo završila. Ostalo je samo gumeno oko. A šta ako ga bacim i uhvatim ustima? O ne, promašila sam. Ne razumem kako se to dogodilo. Ovo je poklon od sudbine. Ipak sam uspjela da probam žele. A sad jedi svoju tortu sa čili paprikama. Hvala što si me podsjetila. U redu, počet ću od ukrasa. Inače, sviđa mi se kako izgleda. Pogledaj kako se ove boje dobro slažu. Sada ćemo saznati kakav je ukus tvoje torte. Jel te baš interesuje? Izgleda da neću nigde pobeći. Morat ću da je probam. Već osjećam kako je ljuta. Ne volim čili. Zašto tako malo? Uzmi nekoliko odjednom. Vidjet ćeš da se to neće dobro završiti. Nije mi te žao. Hajde, jedi do kraja. Gotovo. Nadam se da si sad zadovoljna. O ne, izgleda da će početi požar. Mamice, gorim. Izgleda da sam ipak preterala. Nisam je trebala terati da jede toliko. Drži se, Kate. Poliću te vodom. Kako dobro. Hvala. Stigao je moj red da okrenem krug. Kaktus? Ajoj. Ali, bodljakav je. Kako da ga jedem? Čekajte, ovo je neka greška. Krug se zaustavio na pomfritu. Okej, prevara nije uspela. Tako je, mene ne možeš prevariti. Sad ja okrećem krug. Osjećam da će dobiti nešto ukusno. Žvaka, moj osjećaj me nije izneverio. Koliko različitih ukusa. Mogla si mi dati bar jedan od njih.
Ne, želim da probam sve. Mislim da ako kombinujem boje, bit će baš lepo. Bože, kako ukusno miriše. Jedva se suzdržavam. Ispada baš lepo. Volela bih da i ja imam takvu tortu. Nije obavezno koristiti sve žvake za ukras. Jednu mogu pojesti ovako. Upravo si. Vidi, napravila sam srce. Wow, baš slatko. Mislim da će odlično dopuniti celu kompoziciju. To je genijalno. Ti si divan poslastičar. Hvala. Napokon je stigao najvažniji trenutak. Može se probati ono što sam napravila? Ne sumnjam da je ludo ukusno. O da, upravo si 100%. Neće se zaustaviti dok ne pojedem sve. Kate, ali sva si se uprljala. Gde su ti dobri maniri? Priznaj da mi samo zavitiš. Jao, potpuno sam zaboravila da mogu naduvati balon od žvake. Možda je bolje stati. Ovaj balon me plaši. Prevelik je. Moram da prekinem ovo. Izvini. Šta si uradila? Mila, zbog tebe sam sva u žvaki. Nisi normalna. Ali ti si kriva. Rekla sam ti da se zaustaviš. Joj, kakav bodljikav kaktus. Ne mogu da ga jedem. Smisli nešto, to je tvoj problem. Imam jedan plan. Pokušat ću da ga ostvarim. Mislim da ove makaze neće pomoći. Treba mi nešto manje. Ovi su također preveliki, ali manikirne makaze su taman. Vreme je da ošišam svoj kaktus. Znači, to ti je bio plan? Genijalno. Hvala. Nadam se da ću moći da pojedem tortu sa kaktusom, a da se ne povredim. Ali zašto tako dugo? Spava mi se već. Hej, probudi se. Šta to radiš? Bolelo me. Hajde brže ukrašavaj svoju tortu i jedi već. Znam, treba narendati kaktus, tako će mi biti lakše da ga koristim kao ukras. Vidi kakav ravan sloj. Odlično sam se snašla. Drago mi je zbog tebe. Vreme je da probaš to. Pa, kaktus je malo gorak, ali sve u svemu nije loše. Odlično. Šta moja unuka želi? Želim sladoled. Znam takav recept. To je prženi sladoled. Da biste dobili sladoled prave konzistencije, morate ga sitno iseckati. A, to je jednostavno. Bako, ti i ja isto tako možemo. Op. A lakše ne postoji. Jao, pazi na svoje noževe, mlada damo. I nemoj bacati hranu po kuhinji. Evo šta se dešava kada amateri preuzmu posao. Ne, to ne valja. Spremit ću po originalnom receptu. Treba sipati mleko i šlak na ravnu površinu. I seckati omiljeno voće. Moje su jagode. I dodati to mleko. Sad treba sve dobro izmrviti. Kada se to stegne, može se seći i praviti rolne. Da, i ja to mogu. Seći i uvijati, ništa komplikovano. Sad ću to staviti u čašu i dodati ukras. Sipat ću šlag. Izgleda dobro. Dodat ću još i šarene bombona Skittles. A sad šećerni štapić i kolač Oreo. Sad će i baka iseći svoj sladoled. I preliću ga sirupom od jagoda. Ako radiš pogrešno, i meni će trebati sirup. A još ću dodati gumene medvediće. I bobice, jagode, a zatim borovnicu. I za kraj šarene konfete. Op, savršeno. Jao, kakvo užasno serviranje. Jane, gledaj kako se to radi. Sladoled se može ukrasiti limonovom korom. Kiseli limon se savršeno slaže sa slatkoćom sladoleda. Od limonove kore se može napraviti i neobičan ukras. Treba dodati malo leda da bi sladoled duže držao oblik. A za serviranje, kao u najboljim restoranima, ću koristiti suvi led. Dodat ću malo dima i stavit ću ga ispod poklopca. Da, to je to.
Jao, kod šefa je baš lepo ispalo. Nevjerovatno serviranje. Da, bakin sladoled ne izgleda tako spektakularno. Oho, koliko sastojaka ima u čaši od sestre. U redu, hajde da vidimo koji sladoled će se dopasti najviše Gloriji. Hoće to? Wow, ovdje su jagode sa šlagom. Baš ukusno. Kakva magla, šta je tamo? Ono što sam htjela. Koliko dima. Fuj. Ne volim kislo. Ovaj sladoled izgleda čudno. Ukusnije nešto. Biram ovaj. Taj sladoled je moj. Znala sam da će ti se dopasti. Ovako, Gloria traži da jede. Želim lizalicu, ovakvu, šarenu, na štapiću. Šta? Baka ne vidi dobro? Takvu, jasno. Baka je ranije stalno spremala takve. Treba skuvati karamelu. Da bih to uradila, treba uzeti šećer i dodati ga u vodu. A sad treba stalno mešati. I ti znaš taj recept, Emma? Zašto ponavljaš? Uvek se svađaju. U redu, to valjda nije teško. Šećer i voda. Staviti u jednu šerpu i mešati. Treba proveriti temperaturu karamele pre nego što je sipam u kalupe. U suprotno može pući. Savršeno. Sad mogu sipati. I dodat ću nijance duge, kao što je tražila Gloria. Bako, uči od mene. Jao, tačno. Gloria htjela šarenu lizalicu. Imam prirodnu boju. Bako, tamo si jaka. Ne znaš šta sve baka još može. To je to, sad se može sipati u kalupe. Stavit ću štapiće dok se karamela nije stegla. Dakle, karamela se stegla, sad mogu praviti lizalicu. Wow, baki se sviđa to. Uvit ću karamelu ovako, a sad ću napraviti veliku lizalicu. Ovako. Odlično mi ide. Oho, jao, miriše kao da je nešto izgorelo. To je moja karamela. O ne. Unuko, tako si smotana. Šta da radi? Čekajte, smislila sam nešto. Moja sestra ima teglice sa raznobojnim plastelinom. Od njega ću napraviti takve kobasice i uviću ih kao što je Emma radila. I ja ću imati šarenu lizalicu. Samo što neće biti jestiva, ali bit će mnogo lepa. Super mi ide. Sve spremno. Šta ćeš izabrati, Gloria? Bakinu lizalicu? Sestrin plastelin? Ili slatkiš od šefa? Želim. Ovo. Izgleda obično. Baš čudan ukus. Probat ću ovu. Čudno, miriše kao moj plastelin. Probat ću. Pa to jeste moj plastelin. Ko ti je dozvolio da diraš moje teglice? Kakva lepota. Veoma slatka i lepa lizalica. Biram nju. Da, ja sam je napravila. A sad želim pojesti čips. To je jednostavno jelo za pripremu. Sestra Jane, kuvar i baka su krenuli da rade. Ovako. A sad ću iseći krompir na krugove. Hej, a ja nemam takvu stvar. Čime da sečemo da? Moram naći nešto. Šta mi može pomoći? Našla sam. Moj češalj. Kakav užas. Šta je? Pogledajte kako mi odlično ide. Ne, Jane. Najbolji čips će biti kod mene. Pogledajte kakav aparat sam naručila sebi. Uz pomoć njega mogu iseckati krompir u obliku spirale.
Stavit ću na štapiće i eto šta će biti. Pa šta, baka ne volite moderne gluposti. Ja ću samo ispržiti krompir u tiganju. Gloria je tražila čips, a ne prženi krompir. A ja ću ispržiti krompir u fritezi. Friteza? I ja ću tako uraditi. Konačno sam završila. Ostaje samo lepo servirati. Dodat ću papriku i so. Baka je također završila. A ja ću servirati čips sa kečapom. Potrebna je samo so. Eto, unuko, jedi. Bakin čips tako lepo miriše. Sestrin čips također izgleda dobro. Ali čips od šefa je najlepši. Odakle da počnem? Šta je to? Koliko kečapa? To je sigurno Jane spremila. Obožava kečap. Nije loše, može se jesti. A šta je ovo? Prženi krompir? Ali nisam to htjela. Wow, kako cool! Ukus je odličan. Oduševljena sam. Biram ovo jelo. To, pobedila sam.